Ova brat, je da. Ne, ja ne znam da su to. Dobar dan. Sasvim običan dan jednog socijalnog radnika. Obilazak terena i razgovor sa ljudima kojima je pomoć potrebna. A problema ima uvek, čak i više nego ranije. Razvod i oduzimanje dece, nasilje u porodici, beda. Bila sam u etaru u prvom razredu, u Beču u prvom razredu i u Plandište. Ne postoje jednostavna rešenja. Ne postoje odluke koje će zadovoljiti svaku stranu priče. U ime višeg dobra donose se odluke koje iz korena menjaju nečije živote. Zato centri za socijalni rad postaju krajnja destinacija nečijeg nezadovoljstva, u nekim slučajevima i nasilja. Svakog dana kroz ova vrata Centra za socijalni rad u Mladenovcu prođe nekoliko desetina ljudi, svako sa svojim problemima. Neko traži socijalnu pomoć, a neko zaštitu od nasilja. Ipak, ni ovaj centar kao ni mnogi drugi u Srbiji nema osim tehničke zaštite ni fizičko obezbeđenje, ni detektore za metal. Tako da sve zavisi od procene socijalnog radnika. Uverena sam da nema u Srbiji stručnog radnika u ovakvoj instituciji koji se nije sreo sa nasiljem. Pitanje je procene, dakle, kada on prelazi granicu i postaje opasno po nečiji život. U rukama socijalnih radnika ponekad je i prevelika odgovornost. Treba odlučiti u tuđe ime. Naravno da je uvek nezadovoljan onaj koji treba da prihvati to da nije dobar roditelj, a pogotovo ako zbog toga treba i da odgovara. Znate, i onda je to nezadovoljstvo, ne samo da je nezadovoljstvo, to se često pretvara i u neki agresivni, usmerava se agresija i na stručne radnike. Protekli godina mnogo je učinjeno donošenjem zakonske regulative. Danas je lakše zaštititi žrtve nasilja, ali da se slučaj iz Knjaževca ne bi ponavljao, potrebno je učiniti i nešto više. Uvesti fizičko obezbeđenje i policijsku kontrolu, kažu u Centru za socijalni rad. Dejan Vučenović, Fox televizija.